pozdrav, moje ime je Oliver, nalazimo se u muzičkoj prodavnici Mix Music, među ovim divnim gitarama i instrumentima. I danas ćemo da vam prezentujemo ovu prelepu western gitaru, marke Buckerton. Ovo je jedan potpuno nov brand, fingerboard gitare je od Rosewooda, a vrat je od afričkog mahagonija, prednji deo gitare je jela, a okovi i zadnji deo je od sapele. Vrat je mat, što se možda nekome dopada, možda ne. Što se mene tiče, na ovoj gitari je to jako dobro odrađeno, jer ruka mnogo lepo klizi po vratu i mnogo je svirljiv vrat. Generalno, znači uzak je mekan i prijatan je za ruku. Što se tiče tela, telo je lakirano, tako da ovdje imamo jednu kombinaciju lakiranog tela i mat vrata. Što se tiče čivija, jako su kvalitetne, iako su fabričke. Ako kupite gitaru, ne morate da kupite bag, nego uz gitaru ide inače i super torbica, tako da ste u fudu, što biste rekli. Ja sam inače nastavnik gitare, tako da ako ste zainteresovani, ja sam u Novom Sadu, držim časove gitare, isto i preko Skype-a, tako da ni to nije problem ako ste iz drugog grada. Pa eto, ako ste zainteresovani, ako biste želi da naučite nešto novo, za sebe, za mamu, za tatu, za devojku, za momka, pošto hvala Bogu danas su se i devojke ohrabrile pa sviraju, slobodno me kontaktirajte. Pozdravimo se.